Ako vas na samom početku pozdravim sa dragi prijatelji, humanisti, dobri ljudi, znam da neću pogrešiti, jer svi oni koji su danas ovde su baš to. Dobri, humani ljudi koji pre svega veruju da je svako vreme pravo vreme za dobrotu, kojima je humanost postala navika i koji svojim aktivnostima pokazuju da za naše društvo ima nade. Da ima nade, dokaz su i ova predivna deca koja su na svoj način potrudila i doprinos širenju humanih vrednosti. U ime te dobrote koju nosite u sebi, u ime humanosti u koju iskreno verujete, u ime vaše plemenite duše i tako dragocene tečnosti koja drugima život znači, a koju poklanjate i nesebično delite sa drugima, želim vam dobar dan i dobrodošlicu. Danas smo ovde da još jednom zahvalimo svima vama koji ste shvatili pravi smisao davanja krvi i kako pomoći drugim nepoznatim osobama, a čiji život često u našim rukama i zavisi od naše dobrote i humanosti. 14. juna obeležava se Svetski dan dobrovoljnih davalaca krvi. Obeležava se 14. juna na dan kada je rođen austrijski biolog Karl, koji je zaslužan za otkriće krvnih grupa kod čoveka, za šta je 1930. godine dobio Nobelovu nagradu. Suština svih davanja krvi je da se skupi dobrovoljna količina sigurne krvi i da se postigne, kako se to kaže, da pacijente čeka krv, a ne da oni čekaju krv. Čast mi je i veliko zadovoljstvo što i sama pripadam jednoj organizaciji koja ima za cilj da širi dobrotu i da stalno podseća i čini sve da humanost postane deo naših života. Crveni krst Pirot svojim brojnim akcijama je jedna od zapaženijih i aktivnijih organizacija pri Crvenom krstu.